Ovako, Marina, par stvari vezano za tebe. Godinama sam trenirala fudbal, privlače muški sportovi. Nisam godinama trenirala fudbal, probala sam da budem golman. Par golman? Treninga, da. Nemoj golman na slavnici da spomenu. Dobro, ali ženski golman, to je drugo. Joj, to je bilo neslavno iskustvo, ali ajde, držat ću se mog kickboksa. Ja. Normalno, bolje da. Ženstvenije. Apsolutno. Imala sam zmiju u koljubince, krila je u drugom stanu da mama ne sazna. Jednom sam je odnela u školu da se ne smara sama kod kuće. Jeste, kako ste saznali to, gde li sam to pričala? Nemam pojma. Imala sam da neku belouškicu i ovaj, svi su, što je najluđe, mislili da je ona zapravo igračka. Ja sam je odnala stvarno na čas tada kod mog profesora srpskog koji bio je neki pismeni. Ja sam se stvarno igrala s tom zmijom i on je mislio čovjek da je to ovaj, igračka, da. I rekao mi kao, Visković, stavi tu zmiju na stok, okej. Okay. Stavila je zmija, krenula da se pobera. Čovjek samo što nije šlog doživeo. Pa stvarno, ali bar Belouška, one nisu... Naravno, otišla sam posle kod direktora i tako. Pa sam nabedila nekog druga da preozme krivicu na sebe, sećam se. Kod psihologa si bila. Da, je on zapravo, da. Ja volim životinje. Da. Izjava iz ove emisije podigla buru kad si prošli put gosta, rekla si ne možda preživiš bez 3000 evra mjeseč. Udala bih se za nekog milionera koji nikad nije kod kuće. Ja sam to rekla. A da, to je izjava... Ako se prenosilo, bilo je tako. Da, vi ste me zapravo ovdje pitali i sad ta izjava stalno se vrti za te 3000 eura. Dobro, ja sam dala jednu izjavu koja je u skladu sa mojim ulaganjima, čak mi je to i malo sad kad spremam moje projekte, tako da znaju moje kolege koliko stvarno je potrebno novca i svega da se ulaže u karijeru, da se radi. Da. Shodno tome sam to i rekla. Lepo. Evo još jedna. Pokojna baba te nagovarala da se udaš za šminkera Dušana Lazića. Da. Nije, moja baba je verovala dugo godina da je Laza zapravo moj dečko. Stvarno? I stala kaže, kako ti je lep sir, onaj momak kao glumac. I vreme je da se udaš, on je odličan. Pozdrav za moj glas. Je li istina da bi zbog ljubavi, ako kada se pojavi pravi, ostavila pevanje? Ma ne želim da ljubav podrazumava takve stvari. Ako te voli, ima da voli i pevanje. Apsolutno.